slušao ovo poznate su rime. Sad lektor je stikao sa Eskrom i s ekipom, spojen je sa Binom i ostaće sa svojim timom. Respekt za moje ljude, a sad nastavljam sa igrom. Molim, a šta ja tu čujem? Ko je krenuo da me poziva? Znam se ljubom on neliko je srednji prst, to je Skarina. Šta je bre reperi? Svi postali ste pozeri i tripujete slavu, a niste nam ni dorasli. Popularnost vam treba, pa albumi se izdaju. Sve te priče o ulici kako život težak imaju. Dosta je svega toga, koga be lažeš koga? Svi glumite mi Boga, kad znam da si samo porga. Aj pali mali, nisi svestan da si riba sitna. Repuješ profi, ali više nikom nisi bitan. Mesto eva pušem, pa je uvek slobodno. Ko klimaks vas lučim jako morbidno i spontano. Goriš od želje, ti bih da verbalno pokidaš. Svoje to do perfektno, lagano te istepam. Ko brate posmatram, grabi svoju priliku. Trčiš pred rudu kao dete za cirkusom. Ubojita postava koja cepa bubne opne. Epicentar sada jako drma stvara katakombe. Nisam ja opasan, ja sam samo oprezan. Nemoj da me diraš, za svoju braću ujedam. Nisam ja opasan, ja sam samo oprezan. Nemoj da me diraš, za svoju braću ujedam. Da li ti shvataš da versovi su teški, da reperi su smešni, pa postali smo besni? Da li ti shvataš da versovi su teški, da reperi su smešni, pa žališ se kevi? Pokrepa sam batice jer nema ništa svoje. Moram da se borim za dane bolje. Ako možeš ti, strši ovaj tempo, nemoj da me pipaš batice. Vreo sam ko beton, patetika me nervira, pa skroz sam poludeo. Kada čujem vaše pesme skroz sam se čudio. Pogledaj ovo je realnost. Reči pucaju komentak, ali ovo je stvarnost. Svaki naš vers je kvalitet našeg uma. Nemoj da se sakriješ, ne znaš gde i kuda. Jer mi stvaramo, varamo, priliku čekamo, karamo, šaramo, reper, merkamo, imamo, zjemo, publiku dižemo, guramo, cijemo, jebenost dižemo. Predstavljam sajho, pa bolesno igram. Mnogo ste patetični, pa zato vas skidam. Kitam svima vama, svaka muška dama postaje bitka. Posle svakog freestyla, verbalno otklanjam. Možeš samo da sanjaš, danas bato dobiješ. Jer posle svakog mog versa imaš fobije. Sa mnom imaš problem kao Toronto sa kopije. 2 minuta sa mnom ili ceo život robije. Da malo teška je radnja. Pitaš da sam car i tamo gde je užas i strava. Koliko god se trudio uvek si amater batice. Sa dobro puta skrenuo, palatio se ulice. Sumnje da sam previše, što tebe mnogo muči. Zato svaku tvoju grašku morat ćeš da skupo platiš. Mrači delovi grada, ono je što volim. Nemoj da se žališ brate ako počnem da ti pretim.